Ovdje ima joj će na neki dan. Žaš, veći video! Danas igramo Funjelić sa mojim prijateljem i radimo isto sa samo epic stvar. I lendamo na možda najgoru lokaciju za sada, zato što... Ja nemam sreće, nema šance da ću dobiti išto epic. Ljudi, samo da se zna da možemo da koristimo hilove drugih boja, ali ne možemo da koristimo pušku. Joj, zašto ovo? Ovo može da bude to može da bude neka druga boja. To se ne važi, ja mislim da se to ne važi. To se važi, to je puška i dalje. Ja sam našao, pošto vratili su C4, one granate. Ona čuda. Ima ga mini. Mini, to možemo da koristimo. Tako ljudi, hilovi se ne važi. Tako da, barem nešto možemo da radimo. I možemo da koristimo granate. Da, ove granate su epic. U, ovdje li ima nešto? A Bogdane, mi ranimo challenge epic. Da. Pa granate su isto epic. Pa da, ja sam već našao granate. Pa, blago se tebi. Epic. Ma da, pa dobio sam shotgun. Shotgun epic. Rare. I rukavice su epic, tako da njih možda pronađemo. Evo ga, chest, please, epic stvar, nešto. Naravno, nemam sreće. Boga ne, come on! Čekaj, moram da pretežu. Ogreb. Ovdje negdje lik. Ne moguće. Je, znaš da ćemo morati ipak kampovati ako ne budemo pronašli ništa. Možemo da kampamo do treće zone i da odemo u onaj vault. Tamo ima uvek najviše epic stvari. Pa ima i epic stvari, ima i loših stvari. No dobro, mislim da ćemo najbolje, mislim da ćemo najviše pronaći epic stvari tamo nego ovako po čestom. Druže, makar najgoru pušku budemo dobro. Ja imam previše metkova, nijednu epic stvar. Ja imam samo ono da znaš i ništa više. Kako išta da uradim? Ja imam pikex. Čekaj, se auto važi? Važi se, naravno što se više meni važi. E, već imam ljudi ideju za sljedeći video. Ali to ćemo kasnije najaviti. Da. U toku videa. Ako svi lajkujete sada i subscribe-ujete se, možda vam budemo rekli kada bude ovdje, kada video bude imao, u komentarima ćemo vam reći ovaj, ako bude ovaj video ima 10 lajka. Znam da ljudi, mi to možemo, verujem u vas. Ja također, ako dođem do 1000 lajkova pokazujem lice. A ne. A ja se, to se nikad neće desiti. Granata! O, Ligi, brate, pretražio sve za granatu. To! Imamo najbolji auto na svijetu sad. Kako znam? Pogledaj šta imam na auto. Wait a minute, oh crap. Ništa, dobro, ajde, ovo može da pomogne. Ne, imam 50 gold, imam 50 golda manje, mi broki. Bogdane, pogledaj šta, gdje smo s pedom vođim, sa gumom. Kako? Ne znam, ja sam samo obura, ali pogledaj. A vidi, skočiš na gumu i odeš tamo. Ajde, ovo dobro, bez tebe. Čekaj, vidimo koja je zona i dalje prva. Dalje prva, evo sada da se završava. Ovo pa ćemo vratiti drugu i ovdje ćemo trebati milion godina na treću. A do tada nadamo... Ljudi, što je meni? A do tada nadamo se ovaj da ćemo naći barem jednu epic stvar. Da, i ljudi, ne važi se gitara, gitaru možemo da koristimo, zato što je gitara i weapon. Epe, ništa li? Proviše ga Markova. Ajde, treška. Ja imam aimbot sa pištoljem. Aimbot. Ljudi, imaš i svaki shot sa pištoljem. Ej, ne u
bi ti tako. Hihi. Čo, gdje si, brate? Ljudi, uzimam gitaru zato što se gitara može uzimiti. Gitara je le? Gitara? Ha? Oni piši da je to varano, što gitara je... Ovaj. Gitara može da ubija. A da, izvijem se. Nužda nije još pa dobro, ajde, nije koristio. Možemo imati ovaj... U inventory u stvari, ali... Tamo li je igrušena, pucaj ga. Ajde, wow! Čo, samo sa granatama ovaj. Ja ti pomoć, idem granat. E, ček, samo. Hvala tamo! Uradio sam malo pekva. Gde? U mene? Gana? Joj, propao je. Ušere, pomoć! Heal! Ja bežim, ajče. See you later. Joj, vratim, što ovaj challenge nismo radili prošle sezone s onim god chestovima. To je već problem. I imam 24 helka i ne znam kako nisam pokupio, kliknuo sam je jedno 6 puta. Dobro, ja sam dužim. Ako dođemo do... Ako ovaj će biti do 15 lajkova, koristit ćemo sve legendary weaponi. Aha, brate, nećemo nikad naći legendary weapon. I mythic weapon. Ne, jedno možemo. Nitro može da ubije, tako da ne. Ja sam glup, pogled. Bogu mi naruči se koja je to promudila se heala sad, a pak... A gdje je heal ti vidiš, majke ti? Pa pokupi onda nitro kako bi brže to šao. Ono? Šta to? Let's go, imam im coj. Ljudi, maš svaki šoci. Vidjet ćemo kaj. Bandaža to je heal, to ne možeš da ubije čoveka. Lika. Druži, igrao sam danas. A, lik negde. Da, ne. Šta? Pa, ubiće ti. Ja mašim svaki šot. Ljudi, pišite u komentarima šta mislite ko je bolji, ja ili Bolga. A ako budete... Mislili kako se ja zovem, nek vam Bogdan kaže. Mano sam rekao ime 100 puta. Zovem se Dušan, ljudi. Nije dobio ovaj video 100 lajkov. Bogdan mi je poslao plavi zdrav. Joj, da, ja sam kura. Ne to. Let's go. Čo, to treće zove. Bogdan je. To treće zove. Da, i moja kartica ističe za 2 minuta. Pa, imam ja vremena i da odem po tebe i po ova. Onda li ti je neko uzeo supply drop? Nije supply za tam. A, ovaj leti. Dobro, mislim da ću prići po tebe. Da, ovaj lik ide po supply. Ljudi, ako budete htjeli, napišite nam da vam se početi i idemo ceo game u autu. Hakeran može. Meni je sve jedno, ako ćemo igrati, brate, sa ovakvim lobijem, onda će biti super. Da. Da li da idemo, ljudi, po dušanu kalacu? Ču se odmah da šatam, jednom da ga uplašim. Bro, ljudi, šta sam neko maži svaki šot. A ti kao nemaš i sa pištolima. A ti kao nemaš... Dobro. Super šok. Bude, da si umrat pol demeda. I hvala za pištolima. Ne, vraćam. Ej, vrati mi pisu. Pisu? What the heck?
Da se malo. No, brate, hoćeš ga proći Spider-Man. Nije on Spider-Man, on je Spider-Man. Nemam, brate, ni ovog. A, ona mi neže priredi bi like, Spider-Man. A Bog, ona likuša došla, uradila 100 backflipa. 100 backflipa, njega. Ljudi, ako hoćete, poznaći vam klip sa prirede. Aha, dakle, klipa na klip. Nešto što. Idem tamo kod likova. Dobro, nemam pojma kako mi sam sad. Ne, neću mi ukrasti kako pogodam će. Boga me, daj mi neke svoje pene. Eto ti da liko što sam. A šta, ako lik nema, nije što je. Pa nisam naravno. Daš pišao, brati, šta ti se čuje to koji ti je? Metkovi. O, moća, što? Ne, crkvi. Njoj, da, zaboravio sam ljudi. Dodali su moj omiljeni weapon, a to je snajper. I znam. Mislim, igrao sam isto snajperman u 100 metra. I hvala Epic Games. Stvarno sam najbolji. Čekaj! Ljudi, znao sam da mu nisam trebao davati uopšte ovaj. I što je? Gdje je ovaj, šta? Šta te vidiš? Ja ću ga ispistovati se. Lik me kone, lik me kone. Snajper! Dođi! Dođi, dođi! Ako snajpom, joj. Ljudi, nemojte probati, nemojte biti ludi koji ja da probate da editate ovaj snajper. Nećete moći. Ima samo... Kako sam to... Ovo je za malo bilo, za dlako je bilo to. Oj, kako sad da duša ne dođe po tebe? Joj, nemam više ovih metkova. Joj, a sada... Ima snajper. Mogu snajper, ima samo jedan. Osam. Wow. Ovo je snajper je bolji od svih stvari. Da, od bolji od starog legendary snajpera. Skina više helta. Skina više helta. Joj, ja ga ovaj. Bukne, idi sa rukavicama i pobij se na kuću. Ili ga možeš samo tako napasti, ali imaš 50 kelta. Joj, da. Ja sam uopšte zaboravio da postoji kelt. Koga ne preporučujem ti da ideš kod onog campfire-a pa da ga zapališ? Gdje ti vidiš campfire? Jel se sjećaš? Možda ga više nema. Ja mislim da ga ima. Ja se ne sjećam nikako campfire-a. Čekaj, kako će? Kako ti je kartice da još? I opet je tu pištolj. Šta je ovaj, ovaj tvoj dušan je pištolj proganje. Evo, ovako. Udoha. Tako ćemo, znači. I vidim ove. Noge, to su footsteps, u stvari.
Dobro, 50 nešto. Evo, 50 nešto ili samo 50? Nisam ne vidio ovom. Joj, kak sam to... Voleo bi da radimo mi ti čelic sada. Ja se tvoja milija nesam ti tu. Ja idem tamo da te revivam, ali možda i ne mogu zbog zone. Pošto imam... Ajde, brate. Glupo je bolje ono 5 sekundi, ali barem mogu da hodam sa ovim čurom. Ajde. Nakon. I da li je ovdje da te rebootam? Nemoj, idi u zelo pa me rebootaj. Gdje imam zon? Pa meni je bolje ovdje da te rebootam. Ima, ima, u krugu. Ima u krugu, ali pogledaj šta je ovo. Ovo. A oni su gore. Neke gore će zagraditi, neće biti ko onaj. Ko onaj, ne znam, ili ona bio onaj iz... Iz Ninja Kornjača, ne znam, ja. Joj, ako me obje ti zbog igri. Vidi! Idem. A? Mislim, šta? Ne mogu da raditi ovo koje puške. Pa, zaradimo i dalje challenge. Pa da... Ne može, epik. Jo, pa vidi, ovi skaj bliši. E, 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 no, pa... Ima bolje na polu. I ja bježim. E, mogao bi ući u ovaj kola, ali... No žena, to nije epik. Ti si što? Ne, jer to si da to možda. To je epik, to nije epik. A rekao si da to možda da koristite se? Ne, rekao sam da to... To nije... Ljudi, pijete tu sam... Da li nam je... Ja, ti nisam nao sam koji izgubio. Izgubio je, to nije... Epic for that video. He flew very fast. Just both of them. All the animals in the shop. I'm not sure. One, one, one. Yeah. And this is the Nema nisam vidim. Što ne riba? Ajde! Pa nijema ga više. Šta leđi u epeni? Ja sam nokal jednog kleru. Teammate-a koliko znam. To su ovi što su skybase. I neko mi ukrao auto. Dead. Gdje je zelo? Dead. Da li oni sjeća se ne važu, Bogdane? Pa, ne znam. Marko ga prvo pa vidi da li je to epik. Da li je to epik. Mislim, ajde, može koristiti. Dobro. Koristiti, ovo vrati način, i kuže ova medaljona. Ne, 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 ne. Sva tri ima. A ja šva, a ja šva... Evo ti ova dva, ova dva. Morao bi da ih mogu uzeti sad onaj. Pomoć. Ozim. Ti imaš vatri. Metaljom kidu.
Vin, vin, brate, pobjedit ću. Da, ovo je lagani vin, ljudi. Ostali smo mi. Znaš što im je danio što heal? Evo. Ne, ovaj. E, hvala ti. Ma sve hvala. Ja mislio lutu, da je ovaj lutu, da ovdje ima, da je to lijepo. Da nije li možda na ovom islandu? Nije taj lik Skybase-a, koliko znam. A Skybase je gore. Ije, iza leđe! Mi smo celen. Ti nisi. Realno. Jesam. Kako i koristio si weapon. A dobro, ajde, smenu nije šatom. Nije se ti. Tako da ljudi, uspjeli smo ovaj challenge i mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao.